Dobrodošli u serijal klipova za podršku nastavnicima u organizaciji projektne nastave i online nastave. U ovom tutorialu govorit ćemo o nezavisnoj aplikaciji Kialo, koja nam služi da osmislimo, napravimo i vodimo asinhrone debate u online prostoru. Naučit ćete kako da osmislite i napravite online debatu, kako da iskoristite debatu kao pristup nastavi i kako da upravljate procesom i ocenjujete debatu. Kialo je nezavisna online web aplikacija. To znači da je možete pokretati u svom brauzeru, bilo da je to Google Chrome, Mozilla ili neki drugi. Pronaći ćete je ili pod nazivom Kialo u svom pretraživaču ili ćete ukucati adresu www.kialo.com. Kialo je pre svega servis koji želi da nam ponudi priliku da što češće debatujemo otvoreno na različite teme. Zbog toga ćete na samom sajtu kialo.com pronaći veliki broj debata na aktuelne teme. Možete iskoristiti opciju Featured, da nađete one koje su izabrali ljudi koji vode Kialo za vas, opciju Popular, koja vam daje najpopularnije debate, New, za najnovije debate koje su počele na Kialo servisu, ili Hot za one koji imaju najviše interakcije. Hajde da pogledamo kako izgleda jedna debata na Kialo sistemu, jer, budimo realni, prvo treba da naučimo kako da u debati učestvujemo, a tek onda kako da je koristimo u nastavi. Evo, ova debata ovde ima taj statement ili tu izjavu da li treba da postoji starosna granica za glasanje. Kialo ima jako lep tutorial i servis je jako jednostavan, tako da vam savjetujem da svakako pogledate ovaj klip u slučaju da Kialo do sada niste koristili. Evo kako izgleda debata. Postoji ta rezolucija, u ovom slučaju napisana u formi pitanja. Postoji jedan kraći tekst koji daje kontekst i objašnjava nam o čemu se tačno radi. I ispod toga možete vidjeti ovaj kružni grafik koji vam pokazuje različite argumentacije i kako su one pobijane. Dakle, u centru nalazi se izjava, dakle da treba da postoji ograničenje, a onda oni koji su za obeleženi su zeleno, argumenti protiv obeleženi su crveno. Tagovi olakšavaju da pronađemo debatu, to jest da je smestimo u kontekst različitih oblasti i da lakše pretražujemo, a ispod toga možemo videti i najaktivnije učesnike sa brojevima koliko puta su nešto komentarisali, na koji način su doprinosili i da li su davali glasove. Ovo je dovoljno da izaberete da li želite ili ne želite da pogledate debatu detaljnije. Kliknite na dugme Enter i sada vidite nešto što je po mom mišljenju najlepši deo i najveći doprinos Kialo sistema, a to je jako lepo organizovana struktura debate, što je takođe deo koji treba da naučite svoje učenike. Sa leve strane organizovani su argumenti za, sa desne strane argumenti protiv. Svaki od tih komentara možete da otvorite jednim jednostavnim klikom i onda možete da debatujete na sam komentar tako što ćete dati nekakve primere za ili protiv. Ako želite da se vratite korak nazad, iskoristit ćete ovu strelicu na gore i tako se vratiti u sledeći nivo. Dakle, možete ili dodati svoj argument za ili protiv, možete u komentarima se nadovezivati na neku od linija argumentacije ili jednostavno dodavanjem ovog srca glasati kako biste, dajući svoj glas, zapravo ojačali neku argumentaciju. Sa desne strane možete da vidite šta se poslednje desilo u ovoj debati, tako da možete da pratite razvoj stvari kroz te notifikacije, obaveštenja. Postoji naravno i prilika da chatujete sa drugim ljudima, to jest da sinhrono razgovarate sa njima, što čini ovaj alat jako pogodnim za saradnju među učenicima. Klikom na dugme Follow možete da pratite ovu debatu, što znači da ćete dobijati obaveštenja o tome šta se u debati dešava, a dugme Share pomoći će vam da podelite ovu debatu sa svojim učenicima, svojim kolegama ili prijateljima. Prepoznavši da debata ima svoje mesto u nastavi, ljudi koji su napravili Kialo, napravili su poseban sajt kialo-edu.com koji su namenili za edukativne svrhe. Tu možete besplatno otvoriti svoj nalog i praviti neograničen broj debata u koje možete da uključite svoje učenike. Evo kako se registrujemo. Sign up, dugme, i opet olakšan sistem, u slučaju da već imate svoj nalog na Google, možete samo nastaviti sa Googlovim nalogom ili ispod izabrati svoje ime, dati nezavisnu mail adresu, šifru i na taj način se prijaviti. Ja ću iskoristiti nalog na Google mailu koji smo već napravili. Izabrat ću taj Google mail nalog. Daću sebi neko ime, evo on me savetuje da to budu mala slova, brojevi sa donjom crtom ili crticom, tako da bez razmaka. Evo ja sam stavio donju crtu, profesor donja crta Milan,
vezujem nalog za ovaj e-mail. Ja ne želim da primam nikakve dodatke ili bilo kakve reklame, pa ću obeležiti samo da se slažem sa uslovima, da se slažem sa politikom o privatnosti i kliknut ću na dugme Sign up. Ovako izgleda kontrolni panel. Ovde ću verovatno videti sve svoje debate, odgovore, koga pratim, koji su moji, najnovije debate, kao i timove koje sam možda napravio. Hajde da probamo da napravimo jednu debatu. Create discussion. Otvorit će ovaj prozor. Možemo da izaberemo da li ćemo debatu napraviti za zatvoreni privatni krug ljudi koje ćemo mi zvati ili ćemo je napraviti tako da bude javna. Dakle, samo treba da obeležimo kakvu želimo, ali javne debate obično se prave na samom kialo.com nalogu, ove privatne na kialo-edu.com. Idemo dalje. Kada pravimo debatu, oni koji su je koristili u nastavi uživo znaju da moramo da smislimo rezoluciju, da moramo da smislimo jednu rečenicu oko koje se možemo slagati ili ne slagati. Kialo nam daje i opciju da napravimo više takvih teza. Mi ćemo za ove potrebe iskoristiti jednostavniji model sa jednom tezom i vidite ispod kako će to izgledati. Teza, na primer, zemlja je okrugla i sa leve strane će biti zelenom bojom svi argumenti za i sa desne strane crvenom ili ovom narandžastom argumenti protiv. Idemo dalje. Ovde sada treba da izaberemo naslov svoje teze. Na primer, ovo može biti jedna tema za debatu. Srednja škola treba da bude obavezna za sve. Ispod toga možemo napisati neki opis. Iskoristite ovo polje koje nije obavezno da objasnite učenicima kontekst i da im objasnite šta od njih očekujete. U slučaju da želite da obogatite debatu nekim dodatnim linkom, to možete iskoristiti ovo dugme Add link i dodat ću nekoliko tagova da bih se kasnije lakše snalazio u sopstvenim debatama. Jedan od njih biće obrazovanje i drugi će biti, recimo, predmet. Kialo ne nudi opciju srpskog jezika, postoji hrvatski, ali vi možete obeležiti opciju Other i zapravo ne dodeljivati na taj način specifičan jezik. Ali možda je debata pravi trenutak da razmislite o mogućim korelacijama sa, recimo, kolegama koji predaju strani jezik i sa njihovim predmetima. Naprimjer, debata se jako lepo može izvoditi na engleskom jeziku ili čak na više različitih jezika. Idemo dalje. Ovde možemo prevući ili klikom dodati sliku koja bi mogla da bude prikladna za našu debatu. Ovako bi to izgledalo. Kliknut ćemo na dugme Završi, Complete. Kialo nam ponovo nudi da pogledamo video o tome kako ceo sistem funkcioniše. I evo, naša prva debata. Klikom na ovaj zeleni plus možemo da dodamo neku tvrdnju koja podržava gore napisanu tezu do 500 karaktera, mogućnost da dodam link i kada napišem, kliknut ću dugme Save. Po mom mišljenju, jedan od argumenta zašto srednja škola možda treba da bude obavezna jeste veće obrazovanje svih ljudi u našoj zemlji. Kliknut ću na dugme Save. Bez obzira da li sam za ili protiv ove teze, mogu da dodajem argumente i sa leve i sa desne strane. Dakle, i za i protiv ove teze. Kao što smo rekli, dodavanjem ovih srca možemo davati svoj glas i Kialo platforma će automatski argumente prema broju tih glasova podizati na gore ili ih spuštati na dole, jer će smatrati da su svi učesnici u raspravi složni da je taj argument sa više srca značajniji od drugih argumenta. Na taj način imat ćemo jednu lepo strukturiranu debatu gde će svima biti jako očigledno koji su argumenti za, koji su argumenti protiv i onda ćemo moći da zajedno u, recimo, jednom sinhronom času na Google Meetu ili uživo diskutujemo sa učenicima i da donosimo nekakve zaključke. Prednost ovog servisa je u tome što je debata obično i uživo, a i online, uvek bila sinhroni pristup nastavi. Šta to znači? Znači da su učenici morali da budu uvek u isto vreme prisutni, bilo u fizičkom prostoru, bilo online, da bi se debata sprovela. Naravno, to što ste uživo prisutni i što komunicirate jedni s drugima omogućava da postavljate i pitanja, isto tako da učite i podučavate kulturu dijaloga, što nije mala i nevažna stvar, ali ovde možete asinhrono duže voditi neku debatu. Pošto su svi argumenti zapisani, možda možete da imate manje pristrasan pristup ocenjivanju te debate. I u svakom slučaju možete da
vidite koliko se koji učenik aktivirao u tom debatovanju. Što nas dovodi i do treće teme, a to je što nas dovodi i do teme ocenjivanja. Jako je važno da naučimo naše učenike da jasno formulišu svoje mišljenje, da zauzmu stav, ali isto tako i da podrže stav drugih i njihovo pravo da se izraze. Mislim da Kialo nije loš servis koji tako nešto. Mislim da je Kialo odličan servis za tako nešto. Iskoristite opciju diskusije da kada su zajedno i ako iskoristite opciju ovih diskusija koje nalazite gore desno, da ih uputite jedne na druge, možda da ih podelite u timove kako bi zajedno sagledavali argumentacije za i protiv. Kada smo napravili debatu, na našem profilu MyKialo, u ovoj kartici Overview, vidimo da je debata dodata. Možemo da je iskopiramo, arhiviramo, ali isto tako ovde možemo i da je podelimo sa drugima. Klikom na dugme Share, zatim Invite. Dakle, kada kliknete na dugme Share, ovde vam omogućava da izaberete opciju pozivi i dozvole. S obzirom da smo napravili da debata bude privatna, moramo da pozovemo ljude u nju. U slučaju da želite da pozovete nekog kolegu da zajedno sa vama pristupi ovoj diskusiji, iskoristit ćete ovu prvu opciju, links za pristup diskusiji. Ovaj link, dakle, treba da iskopirate i pošaljete kolegama na mail. Pod ovim menije možete im dati mogućnost da upravljaju ili čak uređuju vašu diskusiju i debatu. Link za poziv učesnicima je ono što vam treba ako hoćete da pozovete svoje učenike. Kliknut ćete na dugme Omogući, zatim ponovo ovde, a sada postoje dve opcije. Ili ćete iskopirati ovaj link i poslati ga mailom svojim učenicima, savjetujem preko grupnog maila, ili ćete ovde ispod ukucati njihove mail adrese, odrediti ulogu koju im dajete i uz jednu kratku poruku poslati direktno u vidu e-mail poruke direktno iz Kiala. Kao i u debati uživo, u online debati najvažnije je da svi učestvuju, da svako dobije svoj prostor da kaže ono što misli, na kraju krajeva da zajedno dođemo do zaključaka razmenom mišljenja i za i protiv. To i jeste čar debate.